Plastična i rekonstruktivna hirurgija veoma su rasprostranjene u svetu. Zahtevi pacijenata su različiti i mogu biti estetske prirode, ali pre svega pomažu u psihološkom prevazilaženju određenih deformiteta koji nam smetaju. U odnosu na zemlje Evrope i sveta, Srbija ne zaostaje u modernim metodama ulepšavanja. Dobro jutro svima, drago mi je da ste tu i da se ponovo družimo. Dr. Velibor Kostić je naš čovek iz Kraljeva koji je, da kažemo, svoj put i svoju karijeru gradio u Brazilu. Tačnije, evo, 22 godine živi i radi u Brazilu. Kao što svi znamo, Srbija je jedna mala zemlja sa oskudnim brojem plastičnih hirurga i još manjim brojem bolnica za plastičnu, estetsku i rekonstruktivnu hirurgiju. Međutim, naši doktori i mi tako svi zajedno pratimo svetske trendove, usavršavamo se i učimo od najboljih. Upravo to je razlog da ugostimo poznatog svetskog hirurga, doktora Velibora Kostića, koji, kao što sam rekla, 22 godine živi i radi u Brazilu. Sada, za sve naše sugrađane i sugrađanke, brazilske tehnike i brazilske procedure u Beogradu. Da, u službi lepote, ali takođe u službi promene zdravlja. Tako je, zdravlja, jeste, i zdravlja i lepote i nekog psihičkog zadovoljstva. Smatra se, evo baš u Brazilu se smatra da plastična hirurgija ne treba da bude dostupna samo bogatima ili srednjoj visokoj klasi, već i siromašnima. Zašto? Upravo zbog psihičkog zdravlja. Tamo i postoje bolnice koje su državnog karaktera, gde ljudi koji ne mogu da plate estetske operacije se prijavljaju na liste čekanja i u nekom momentu oni dobiju svoju željenu intervenciju. Radi se na psihičkom zdravlju, na stabilnosti, na tome da čovjek više voli sebe, da bolje prihvati sebe i automatski smo i srećni, i zadovoljni, a i zdraviji. Da, neke se estetske, odnosno plastične intervencije rade i kod dece, kao što je operacija uši. Tako, ili nosa, devijacije, tako je. Što veoma pomaže zapravo deci da prevaziđu neke probleme u toku odrasta. Naravno, da jeste, da ne budu nesigurni, jer mi svi znamo da deca umeju da budu u tom nekom uzrastu ohola i da zezaju, da kažemo, zadirkuju vršnjake ukoliko imaju velike ili, kako kažemo, klempave uši ili možda veliki i kriv nos. I to može da ostavi posledice na razvoj jednog mladog, jel tako, ljudskog bića, i zbog toga se takve operacije rade da deca ne bi imala traume iz detinjstva i da to njihovo sazrevanje ide u pravom i zdravom smeru. Da, Tanja, pre nego što vas budem pitala u čemu se mi razlikujemo, koliko zaostajemo ili koliko, da kažem, idemo napred u odnosu na druge zemlje, da li su se sada estetske intervencije i plastične intervencije u okviru plastične hirurgije promenile u smislu da li je sada uz nove tehnologije oporavak brži, evo recimo vezano za operacije nosa, operacije ušiju, koliko su anestezije sada drugačije u odnosu na te totalne anestezije koje su se koristile ranije? Naravno da da, medicina napreduje, naročito plastična hirurgija, oporavak je brži, anestetici su daleko moderniji, sigurniji i brže se razgrađuju, a negde trendovi su se promenili, tako da sada se teži prirodnijem izgledu, nemamo tako više onaj trend koji je bio pre desetak godina kada je sve to negde bilo možda malo prenaglašeno. Sada idemo u smeru održavanja lepote, nege, ali da se ostane u okviru, da kažemo, nekih prirodnih granica. Da, kada govorimo o našoj zemlji, puno je naših lekara koji su poznati, ne samo to, nego su i procedure, zahvaljujući njihovoj stručnosti, da kažemo, sigurne, mali je broj komplikacija u Srbiji. Prestaje taj trend da naše žene putuju, recimo, u Tursku, najviše u Tursku, eto da kažem, da bi uštedele po koju stotinu evra, ali više to ni nije toliko jeftinije, nego u Srbiji su, da kažem, cene sada prilagođene, ne samo cene, nego da kažemo i stručnost. I cene i kvalitet. Gde je Srbija u odnosu na Evropu, a gde je Srbija u odnosu na Brazil, vezano za tehnike? Ovako, u odnosu na Evropu mi smo visoko rangirani. Stvarno, ja mogu da kažem da taj medicinski turizam se jako razvio. Nama dolaze pacijenti ne samo iz zemalja sa kojima se graničimo i ex-EU, nego dolaze i švajcarske
Nemačke, iz Austrije, Francuske, Engleske, iz Grčke naravno, tako da sigurnost je na velikom nivou, stručnost je na zavidnom nivou i stvarno mislim da negde smo u top sigurno 5 zemalja Evrope kada je sigurnost i stručnost u pitanju. Naravno, naša medicina se, odnosno naše tehnike se razlikuju od brazilskih i o tome će pričati više dr. Kostić, ali svetske trendove pratimo, sigurnost je na velikom nivou i naravno ugošćavamo veliki broj pacijenata iz inostranstva. Što se tiče naših žena, sve manje se odlučuju da putuju u Tursku. Naravno, Turska je velika zemlja, Istanbul je ogroman grad u kome vi imate vrhunske lekare, ali sa druge strane imate i one manje stručne gde se dešavaju komplikacije zbog toga što su naravno i cene niske i kvalitet i zdravstvene usluge nisu na zavidnom nivou, tako da se komplikacije dešavaju na takvim mestima. Naše sugrađanke su imale prilike da iskuse takve situacije i čini mi se da se smanjio broj pacijenata koji putuju u Tursku radi estetskog turizma. Da kažemo, koje su operacije kod nas najpopularnije? Rekli smo koje su to rekonstruktivne, koje se najviše rade, to su definitivno uši i nos. Tako je, ali, da. Ali da kažemo, ono što žene sada teže uglavnom prirodnom izgledu, nema više tih veštačkih materijala kao pre 10 godina i radi se na tome da se to suzbije. Iako neko nadrilekarstvo postoji i dalje, ali se smanjilo u velikoj meri. Eto, unazad 2 godine smo imali veliku borbu protiv nadrilekara, tako da se to smanjilo. Nemoguće je to iskoreniti, to će se sporadično sigurno javljati, ali ti sporadični slučajevi, jel tako, njima će se baviti nadležni organi. Što se tiče operacija, definitivno najčešća operacija ove godine je liposukcija sa transferom masti. Vi dobijate najbolji materijal za oblikovanje tela, odnosno najbolji filer, a to je sopstvena mast. Ta mast se može ubrizgavati u zadnjicu, u grudi, u lice ili bilo koju drugu regiju gde ona nedostaje. To je automatski i najsigurniji filer. A koliko je trajna procedura s obzirom da je masti nekako... Naravno, masti se razgrađuju u zavisnosti od načina života, 3 do 5 godina. Nakon toga se procedura može ponoviti, ali i ne mora ukoliko ste u tom momentu zadovoljni svojim izgledom. Period oporavka, naravno, zavisi od dužine, od trajanja operacije i onoga svega što se radi, ali da kažemo od 7 do 14 dana. I da kažemo još nešto za naše žene, eto, da apelujemo na sve žene koje bi želele možda da prođu malo jeftinije, da ne idu kod neafirmisanih lekarki, lekara, tačnije nadrilekara, posledice sigurno mogu da budu posledice mogu biti jako ozbiljne, od toga da je mogući i smrtni ishod, preko toga da imate različite infekcije, ožiljke, nepravilnosti, asimetrije, a onda lečenje toga uvek ispadne mnogo skuplje nego što ste platili samu intervenciju, tako da nikada cena ne sme biti odlučujuća, jel tako? Nego stručnost lekara i naravno zdravstvena ustanova u kojoj se operacija vrši. U Brazilu je plastična hirurgija veoma tražena, a želje pacijenata su različite. Ekskluzivno za Happy televiziju govori naš poznati hirurg koji već 2 decenije uspešno operiše u Brazilu. Veliki broj operacija u Brazilu. Sada je Brazil trenutno druga zemlja u svetu po broju operacija što se tiče estetske hirurgije. Veliki broj operacija, dosta je kult tela istaknut tamo, ljudi se dosta bave i fizičkim aktivnostima i razgovarali smo malo vezano za te stvari i drago mi je da se i ovde polako ljudi usmeravaju u tom pravcu da se bave fizičkim aktivnostima i da održavaju i zdravo telo i zdrav duh. I estetske operacije u tom trenutku su poželjne. Da, kad se osoba bavi fizičkom aktivnošću, održava svoje telo, estetska hirurgija je tu samo da popravi, malo i doradi, da poboljša u stvari da neke nedostatke koje nemamo prirodno, ona u stvari na prirodan način plasira. Male nedostatke. Male nedostatke. Naravno, da. Male nedostatke. Mi, ja šalimo se, non faso milagri, mi ne pravimo čuda tamo, mi samo operišemo i onda ti rezultati su posljedica tog rada, tog estetskog rada. Operacija dosta ima u svim mestima, što si bliži plaži, to je veći broj estetskih operacija.
Da, šta žene tamo najviše žele da promene na sebi? Da li su to grudi, da li su to neki delovi lica? Pričali smo i sa doktorkom Tanjom da su sad i anestezije drugačije, da su mnogo laganije nego pre. Pre su se ljudi plašili od ulaska u totalnu anesteziju. Sada je sve to nekako uz tehniku i tehnologiju drugačije i ti sami lekovi. Ali šta zapravo žene najviše traže? Koji su to nedostatci koje žene hoće najviše da pokriju vezano za neke telesne nedostatke? Koje su operacije najtrženije? Koje najviše radite? Pa da vam kažem nešto, svaki hirurg ima neke svoje prioritete. Mi dosta radimo tamo i telo, recimo abdominoplastiku, radimo dosta mini abdominoplastike, radimo dosta implantate. Kada postoji viša kože, mi u stvari iskinemo taj viša kože, radimo mastopeksiju sa protezama. Uglavnom to nisu veliki implantati. Evo vidimo ovde postoji tendencija velikih grudnih implantata. U Brazilu, i ja sam jedan zbog tog mog porekla, jedan od hirurga koji ugrađuje veće implantate. Mi pričamo o implantatima veličine 400-500 kubika, 600, to je njima neverovatno. Ja uzem i napravim na Instagramu mom nekad implantat od 600 mililitara, recimo to njima bude baš onako veliki, oni kao da, stvarno ste to radili, doktore. Tako da, lipoaspiracija je dosta česta operacija i sada je trenutno u modi ta lipo HD, ta visoka definicija, ja se, moj srpski nekad ovako i u drugom planu. To je znači korišćenje sobstvenog materijala. Tako je, korišćenje sobstvenog materijala, to je lipoaspiracija, prebacivanje masti, fat transfer iz jednog u drugi deo tela i pravljenje six pack, to je pravljenje... Trbušnjaka. Tako je, pravljenje trbušnjaka. To je moda, to je bila moda, sad to već nije toliko moda. Juče me pacijentkinja kontaktirala iz Brazila, i onda mi je rekla, ja bih volela jednu malu lipoaspiraciju, ali ne bih volela da radim tu lipoaspiraciju. I to mi se svidelo. Svaka zemlja ima neke svoje detalje, šta se više radi ovde. Mislim da se dosta radi nos. To vidim da se dosta radi nos. A i to je najosjetljivija operacija. Često svakako naše žene pribegnu, evo, pričali smo sa doktorkom, velika putovanja u Tursku, radi da bi uštedila neki novac, a zapravo često se dogodi da se možda vrate sa puta, odnosno sa operacije i ne bude tu ni dovoljan broj kontrola, ni adekvatno vađenje tampona, ni dobro zarastanje ožiljaka, sve ono što je bitno i neke infekcije, da kažemo, zavisnosti kako se tamo u tim bolnicama i u kojim uslovima radi. Sve je to veoma opasno kada govorimo o nosu. Dosta se više priča o plastičnoj hirurgiji tamo. Da bi recimo vi otišli kod mene da radite, ne zato što sam ja došao iz Brazila, nego što ste vi videli moju neku pacijentkinju, onda videli ste i kako sam ja nju pregledao i kako sam je dočekao koordinaciji i kako sam je pogledao posle toga. I ako se njoj nešto nije svidelo, kako sam je u tom trenutku isto prihvatio, kako sam je objasnio da li smo to uradili ili nismo, popravili ili nismo. Sve je to jako bitno. Pacijentkinja koja odavde ode i ode recimo u Tursku da operiše i ona ne poznaje rad tog hirurga, to je vrlo nezgodno. To je vrlo nezgodno. Teško to, možemo da nađemo neku garanciju. Ipak je to ljudsko telo, ići raditi za 1000 evra nos, da ne pričamo o vrednostima, ali za neke male vrednosti, raditi nos u Turskoj, ja stvarno ne vidim. Da, sigurno je prevashodno velika hrabrost i veliko nerazmišljanje kada govorimo o svom zdravlju, a onda ispraviti tuđi rad kao lekar, to je, da kažem, mnogi lekari to i ne prihvataju. I to je skuplje. Jeste. To je skuplje ne zato što, to je sekundarna operacija, mnogo je teže. To su fibroze, velike fibroze, ožiljno tkivo, promeni ceo tu strukturu koja je normalna bila nekad, više nije, i ne znamo šta je taj drugi hirurg uradio, tako da to su komplikovane operacije. Bez obzira da li je to nos, da li je to lice, da li je to stomak, da li je abdominoplastika ili ne, ili mamoplastika, mi ne znamo koju je tehniku koristio, to može da bude problem u postupku. I šta se zapravo nalazi, kako se promene nalaze unutar samog tela, nekad se nalaze neki deformiteti koji jedino snimkom pre operacije, ali kada otvorite, što kažu, ljudsko telo, tek onda zapravo vidite šta vas čeka. Da, anatomija nije ista. Anatomija je procentualno gledano, kod jednog čoveka arterija prolazi ovde, kod drugog prolazi na drugom mestu. Anatomija nije ista za svaku osobu, tako da to ipak, ali to je iskustvo, radimo, eto,
Pitali ste me koliko sam dugo već u Brazilu, više od 22 godine, veliki broj operacija, isto razgovarali smo koliko je to operacija, to je dugi, dugi period, veliki, veliki broj operacija. Nekad se dešavalo da za mjesec dana imamo i 100 pacijenata, ja recimo da operišem 100 pacijenata. To je veliki broj pacijenata, to je rad od jutra do sutra i tako. Dobro, to je sve naravno bitno za dobro iskustvo. Da li planirate povratak u Srbiju eventualno i da sve to svoje znanje koje ste stekli u Brazilu primenite malo ovdje, možda edukujete neke naše lekare? Da li se neke tehnike razlikuju od ovih tehnika koje naši lekari koriste? Međutim, i naši lekari jako puno putuju i da kažemo nadograđuju svoje znanje, ali koliko vi zapravo sebe vidite u Srbiji kao plastičnog i rekonstruktivnog hirurga? Da vam kažem nešto, svima nama u našem srcu je Srbija, tako da volio bih ja da dođem ovdje da radim. Teško u trenutku, meni su deca mala, imam dvoje dece tamo, žena mi je anestezijolog, vrhunski anestezijolog. Volio bih da dođem ovdje, dolazim ja ovdje sad, počinjem ove godine, već treći put, četvrti put sam ovdje, tako da dolazim, operišem. I to je ono što mislim da ću u budućnosti raditi, ne da definitivno izađem, odem odande i da živim ovdje, ali ipak je ovo milionski grad, ipak je ovo, rekli bismo, srce Evrope, nije možda srce, ali mi smo u Evropi, ovdje let avionom za sat i po vose. Pričam portugalski, da. Za sat i po vremena ste svuda. Tako da to su mogućnosti da se nauči, isto za hirurge je jako bitno. Ipak je 24 sata otprilike let, sve ukupno, promjena aviona, to je 24 sata, to je dosta zahtevno. Tako da nije to nedeljno da sad ja idem, putujem ovdje, to super. Hirurg može da posjeti drugog hirurga i da vidi kako operiše. Hirurg može da dođe kod mene da vidi ako hoće da vidi kako operišem. I to je sve moguće. I edukacija naših hirurga je vrlo dobra. Postoji i udruženje naših plastičnih hirurga, udruženje evropskih hirurga, udruženje svjetskih hirurga i postoji ta kontinuirana edukacija. Imaju prilike da vide i da nauče i danas je putem interneta se dosta toga vidi. Ali mora da se vodi računa kod koga se ide. Puno postoji, pričali smo s doktorkom Tanjom, puno postoji nadrilekara na našem tržištu. Mora čovjek da bude oprezan kada govorimo o društvenim mrežama, da se dobro raspita ko je ko. Vidite, mi u Brazilu ne šaljemo, zakonski nama je zabranjeno da pokazujemo pre i posle operacije rezultate, zato što ti rezultati mogu da se fabrikuju putem interneta. Bilo koji IT stručnjak popravit će sve što treba. Popravit će sve što treba i napravit će da je to dobar rezultat postoperativni. Eto, to udruženje brazilskih hirurga ne dozvoljava. Nama je zabranjeno, nama kao plastičnim hirurzima je zabranjeno da pokazujemo rezultate na našem Instagramu. Vi možete doći na moj Instagram profil dr. Bora Kostić, vidjet ćete na tom Instagram profilu da ja ne mogu da pokazujem pre i posle rezultat, definitivni rezultat. Ne, zato što ta pacijentkinja će reći pa ja sam mislila da će meni da izađe tako, da ću ja da ispadne tako, da će moj rezultat da bude takav, da ja ne mogu to da garantujem. I onda ona može da te tuži, onda može da se pravi problem i tebi, i sebi, i njoj. To je veliki problem. To je jednostavno individualno, zavisi od čovjeka do čovjeka. Mi ne pričamo cene. Cena nije primarna stvar u plastičnoj hirurgiji. Poslaću ja sad moju sliku i on će da mi kaže koliko to košta. Ako meni to odgovara ta cena, ja ću da odem. Ako meni odgovara ne, ja neću da odem. Ona mora da vidi ko je hirurg, kako ga je pregledao, o čemu su pričali, šta je moje mišljenje o tome, kako ja gledam na tu situaciju, šta je moj krajnji cilj i dok li ćemo da idemo i šta treba da uradimo. Eto to. Zato konsultacija, ona traje 40-50 minuta. Kao što vi sad sa mnom razgovarate, vi hoćete vidjeti, da vidi on to, sviđa mi se to, ne sviđa mi se to. Pa odete kod drugog hirurga, pa da, ovaj misli ovako, ovaj drugi hirurg misli ovako. Onda bitan je taj odnos pacijent i lekar. Zapravo da tu postoji dobar odnos i onda i kada je dobar dogovor i taj odnos i operacija sigurno onda da je i uspešna. Naravno, taj odnos je fundamentalni odnos. Nisu sve operacije, ne idu sve operacije u istom toku. Istim tokom. Ne možemo mi da garantujemo da će to sigurno da bude dobro. Ja često pričam... Na Portugalu, Brazilcima govorim, i ukoliko
vodimo računa o svemu i radimo sve onako kako treba, može da dođe do problema. Ukoliko ne radimo onako kako treba, sigurno dolazi do problema. To pacijent mora da zna. Ovde je veliki problem pušenja. Pušenje je veliki problem i postoje operacije gde pušenje realno može da napravi problem. To je operacija lica, operacija abdominoplastike ili recimo eventualno mamoplastike ili mastopeksija sa protezama. To je realno mogućnost problema u postoperativnom periodu. Tako da pacijent mora da zna na toku pregleda da mora da prestane da puši 15 dana pre operacije. Da. Pripremamo se za nešto što smo čekali toliko godina. Zašto da ne učinimo još jednu stvar da garantujemo da to neće, da neće doći do problema? Jasne. Tako da je neophodno pre operacije, eto, apelujem na naše ljude, bez obzira kod koga operišu, ukoliko mogu bar 15 dana pre operacije da se suzdrže od pušenja, jer je to vrlo bitno za krajnji rezultat. Doktore, hvala vam na ovom razgovoru ovog jutra. Hvala vama.